примерно о народа измочая. По свету мирно хода, дели децу колпай, как, когда и от кого, ту дечицу роде и что, и да ли су прие тога биле у породилишту. Молила сам мою маму, три дана не самела, но объясни рода драму, дал нас биля до нее. То је некад била мода, да доноси децу рода, сад је талас нове моде, а дечицу на мене.